Ana, koliko si puta u životu bila u Beogradu, obzirom na to da nisi iz Beograda? Bila sam puno puta. Šta ti se najviše u Beogradu dopao? Koji kraj? Skadarlija. Zašto baš Skadarlija? Zato što je to jedna starinska ulica i jako je lepa. Šta ti se u njoj najviše sviđa? Šta ti je to što je lepo, što tebe kao devojčicu privlači? Pa, privlači me slike na kućama i lepa muzika, starinska nekako. Jel se iz svakog tog lokala čuje ta starinska muzika i... Na kraju ulice baš i ne, ali se čuje na sredini i na početku. Znaš li nešto o Skadarliji da nam ispričaš što možda tvoji vršnjaci ne znaju? Da. Kaži nam, šta je to? Na početku ulice Skadarlije ima kuća i spomenik Đure Jakšića. On je bio slikar i pesnik. Jesi li posjetila možda tu kuću? Ne, nisam. Jel bi voljela da posjetiš? Da. Reci mi, kada ideš u Skadarliju, obično ideš sa mamom i tatom ili si išla možda sa nekom drugaricom, prijateljicom? Idem sa mamom i tatom. Kako si ti uopšte informisala o Skadarliji? Jesi li pitala možda nekog, jesi li prošetala pa tamo možda pitala ljude ili... Na koji način si došla do tih informacija? Pitala sam moju tetku, pošto je ona išla tamo u srednju školu i na fakultet. Šta je tetka rekla? Kakva je Skadarlija bila tih godina kada je tetka bila mlada? Ona je bila, Skadarlija je bila jedna najpopularnija ulica u tim godinama. Misliš da do danas, u današnje vreme, da ima boema? Mislim. Je to ulica možda za zaljubljene, je to možda romantična ulica gde zaljubljeni parovi... Noću jeste. Noću jeste, jel da? Da. Da tebi recimo dolazi drugarica iz Pariza i ti sad želiš da joj pokažeš Beograd, da li bi Skadarlija bila prva destinacija na koju bi je ti odvela? Da. Go!